Drž se, prijo! Ćao svima, ja sam Milica Nikolić, a vi ćete danas imati priliku da pratite naš put. Naime, vidjet ćete kako se dvoje preljubnika provode u Soko Banji. Oprema je spremna, glumci su spremni, još samo da nam stigne limuzina. Kažu, krenuli su, valjda će uskoro. O Bože, o Bože, o Bože. Promašili ste, promašili ste. Dobar dan. Dakle, mi krenuli. Klima u fullu radi. Ćao Filipe. Ćao Milice, samo da napišem ženi poruku da sam bezbedno ušao u auto. Dobro. Idemo. Dobro, šta očekuješ večeras? Da? Da. Očekujem da me pustiš da napišem poruku. Ja nisam video ni jedan ulaz. Jedan ulaz ima, ima dve stepenice na kasu strane. I tako. Neka gužva. Napolju je koliko? 1000 stepeni. 1000 stepeni. Acu nećemo da diramo, Aca treba da vozi. Aca je naš tonac, naš majstor. Bez njega ništa ne bismo mogli, čak ni da odemo. Ke. I evo, idemo. Kaži nam kako funkcioniše tvoj auto i šta sve ima. To su oko banju, ideš u vrtom, to već ga zakriviš. Šta će zakrivi? Soko Banju put, pošto ne znamo uopšte gde. Ide se valjda preko Aleksinac. Pa, veveti bre, GPS. Ide pravo, pa odniš još malo pravo, pa ga zakrivi ovde. Pa to je kod Aleksinac. Uključimo na najs, imam ja GPS. Možeš sve zalepiš u svojih ga pretekneš, pa to mi sve uopšte. Leee. Ovo je lijepe more. Bolje ovdje nego na more. Ko je? Bolje ovdje nego na more. Pa bolje. Prelep. Zvijem da vas pitam, dom zdravlja, muzej, gdje se nalazi? Turisti. Ej, vi ste turisti, ništa, prijatno. Dom zdravlja, muzej, škola. Ti je pravo udaraš na muzej, a dom zdravlja ti je prva desna. Hvala puno, prijatno. Hvala, prijatno. Se kaže? Pravo od sebe. Filip je malo uzbuđen. Utrči u šetalište. Zamisli. Stigli smo u Soko Banja, Soko Grad. Odeš star, dođeš mlad, le. Evo je pošta. E pa sad ćemo pitamo nekog opet. Izvinite da vas pitam. Muzej, dom zdravlja. Ovamo. Dobro. Dobro, hvala. Znači moram skroz do... Ne kažu krenicu, pa ne moram da skroz. Eno jagnječje pečenje, ajmo tamo. Jagnječje i praseće, gledaj. Sle 300 metara. Pečenje, jagnječje. Čo ti? Meni kažeš? Nerviraš me? Ja? Ne, nego ova što priča. Teta? Teta u telefonu. Evo nam je publika. Idu da nas gledaju. Ovdje smo mi u tri lepe... Drž se, prijo! I gde sada da idem? Ne znam. Sada moramo negdje levo da skrenemo da bi došli. Evo ga, mi. To su sobe. U ovom krevetu za troje spava sve moje. Ovamo sam levo, valjda. Pa tu smo bili. A treba se valjda vratimo na isti... Da, rekli u nekog više skrenu. Šta pišeš, znam se, stadion, bioskop, turistički, čekaj. Turistički infocentar, ide levo. Ma ne možda i tako. Pa levo piše kao strelica. Skrenite levo. Levo, brate, piše. Pa tu smo bili.
Bili smo, trebamo u prvu desnu izgledati. Sad će pitao, aha, drž se prijo! I ono će se ide Vojko. Izvijete da vas pitam, dom zdravlja gde se nalazi? A ne znam, turisti. Ti... A, dobro. Aj, Leskovčani, dođete večeras na predstavu, imamo od 8. Pa, verovatno, negde u amfiteatru, ali tražimo da vidimo tezor. Tražimo da vidimo, dođite obavezno. Pa, tražimo muzej... Pošto smo... Pa, tamo možda pored u centru. A kako da... Tamo tu, baš piše, mislim da piše. Dođite večeras na predstavu, preljubnici. Ajde, kuci. Če ne da kucam, nemam, brate. I na dijalektu, evo. Na Leskovački je, cela. Filip ovde, iz Leskovca. Ovaj, rekao ste dom zdravlja da tražim, je li tako? Dobro. Mm. Okej, okay, hvala. Hvala. Ovo je vrelo voda, bre. Muzej tražim. Vidite, muzej, gde se nalazi? Hvala, najlepša. Hvala. Pravo, pa ne. Ulevo, hvala. Da što je ona jednosmerna gde nismo mogli da uđemo. Ali vrate, velika vas oko voli. Da, velika zato što idemo u krug. Parkiraj se, vrate, negde. Ne mogu ni da ga pobunu ovde gore. Filipe, ovde li igram? Tu igram. Pa dobro, nije strašno. Ovo rezervisamo. Ovo ima prosto. Sprema se scena da bismo mi mogli posle na miru popijemo pivo. Ej, ma samo da mi je da znam koj je muž, da ga vidim i da ga prepoznam, da vidim kako nema pojma što mu se sprema. Koje? Pa možda ću kjela zaslužila, evo onda u takvu situaciju kada se pomogne ugrožena strana, jesu. Srcaš kuću da promašiš i kod komšiku da prespavaš. Perfekt, da bi ti ovaj bilo da se sebi gdje zviši se, da li će postoš šta je čovjek? Kada je baš nije kod mladu udovicu da nađeš legala, a? Da se tešite, ne manje vetera, a te... Vrča! Odripiš ti poviše, jer ti daš tamo kod deti ne mesto koje ne sam ti, on malj udara u glavu i vrča! Oni! Preknem ti ga ja na tebe! Objavljujemo konačne rezultate 18. kola prve savezne fudbalske lige za igrače sportske prognoze. Znam, i to i znam. Pa ja bre još na groblje na spomenik ne pročita spomenik podiže ga muž decu, nego žena s decu. Pa... A ti si tako dostana! Još ti si mi trebao! Pa se poti tetke! Ti vikam tetko da nemam bre! A? Slovake tetko spisak! Ma pušti ga bre tetke bitanga bre! Uspešnog izvođenja, sledi jedno gopi, sledi jedna cigareta i pakujemo se i krećemo. Leskovac nas čeka, moramo da stignemo na vreme, a ovoj divnoj publici u Soko Banji veliko hvala. Da li ga zakačaj? Upravo smo malo pokupili kontejner kao Žika i Milan. Malo smo tarili kontejner.